svi kandidati koji su zainteresovani za ove konkurse mogu da se prijave u regionalne centre u najbližim mestima u kojima žive. Najveću pažnju u ovom trenutku je privukla Vojna akademija i nešto manje Vojna gimnazija. Zainteresovanost kandidata je bila prilično velika danas i nadamo se da će sutra kada budu srednje škole i osnovne škole iz Novog Sada ovde, nadamo se da će biti takođe veliko interesovanje. A to pokazuje i broj flajera koje smo podelili. Ono što treba napomenuti jeste da posle završenih ovih škola, sem Vojne gimnazije, kandidat ima obezbeđeno radno mesto. I to je velika prednost u odnosu na mnoga zanimanja koja se završavaju u civilnim školama. Ove škole omogućavaju jako dobar prelaz iz teorije u praksu i na neki način omogućavaju dualni način obrazovanja. To retko koje škole u Srbiji mogu da priušte.